Još jedno dobro jutro sa ove strane. U nastavku programa pričamo za neke o savesti, kulturi, bontonu i vaspitanju, za neke o kućnom redu, pravilima i načinima ponašanja života u gradu. Ovoga jutra zadovoljstvo mi je da ugostimo gospođu Radmilu Vujić-Bojović po prvi put kod nas u jutarnjem programu. Dobrodošli. Hvala. Sa vama pričamo o tome gde je tu kućno vaspitanje, kultura, lepo ponašanje koje zahteva život u gradu, savest, ili etika, kako bi to neko obuhvatno sve podveo. A sa gospodinom Mrđanom Žugićem, već dobro poznatim našim gostom na temu stanara, stanodavaca, života u stanovima i naravno upravnika zgrada, na istu ovu temu, jer ko će biti pozvaniji nego vi koji se tim kućnim redom i bavite, je li tako? Tako je, tako. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Hajde za početak da čujemo koji je to predlog zakona bio usvojen 12. koji na snagu treba da stupi 20. Što će reći što slavite danas, slavite, već 21. mora drugačije da se obeležava. Da. Dobro jutro svima, pozdrav svim vašim gledalcima. 12. novembra je Skupština grada Beograda donela odluku o izmeni, odnosno promeni kućnog reda. Nisu to samo kozmetičke promene u pitanju, stupit će na snagu 8 dana nakon objavljivanja u službenom glasniku. Zadnja takva promjena je bila 2005. godine i u samom tekstu kućnog reda ima drugih definicija pravnih tumačenja itd. Ono što je najbitnija stvar jeste da je ovaj kućni red verovatno zakonodavac spojio sa novim zakonom o stanovanju koji je izašao pre 2 godine i mislim da je napravljena dobra fuzija svega toga. Iz kog razloga? Zato što je način života promenjen. Nije isto kako smo živjeli pre 10-15 godina, nije isto sada. Nisu isti uslovi rada, vremena i tako dalje. Ono na što ljudi najviše obraćaju pažnju jeste promjena nekih termina u toku dana gde se odnosi na dnevni odmor koji u suštini je prilagođen sadašnjem našem životu. Ali mnogo bitnijih stvari je donešeno u ovom kućnom redu koje će sigurno omogućiti mnogima. Ovo sve što imamo je nešto što smo mi prikupili od naših informacija koje dolaze još zvanično, će biti tek objavljeno. Za mene jedna od najbitnijih stvari i sigurno za sve naše građane jeste da će lokalna samouprava i, odnosno opština, imati mogućnost po osnovu konkursa zgrada, stambenih zajednica, da odobravaju i finansiraju projekte čak do 90% sredstava. Šta to znači? Kakve vrste projekata? Gledajte sad, to znači da je ono što je zakon o stanovanju rekao pre 2 godine, sada se to spojilo prelepo sa kućnim redom. To znači da jedna stambena zajednica, evo konkretno ja imam prvi odmah za konkurisanje jednu stambenu zajednicu, to znači da je jedan soliter od 15 spratova koji želi da promeni fasadu, konkuriše kod opštine, opština će naravno pogledati sve uslove da vidi kome će dodeliti sredstva i na koji način će se uraditi. E sad, zašto je to vezano za zakon koji kućni red propisuje? Vezano je za zakon zato što govorimo o energetskoj efikasnosti u svih naših tih objekata. Zašto? Popravkom energetske efikasnosti i dovođenje na 8 nivoa koji postoje, dobija se i energetski pasoš, što automatski znači da si konkurentan, da učestvuješ u bilo kom nadmetanju sa svim drugim stambenim zajednicama kod bilo kojih fondova koji su za i od evropske. Tako je. Šta to znači? Znači, možete da spremite i fasadu i možete stolariju da promenite. Znači, možete da dovedete na neki novi nivo. Šta je konkretno, najkonkretnije? Pa povećanje cene vrednosti vaše nekretnine. Mogu da pitam, jel to znači kad sve to tako nekako objedinimo i sredimo zgradu i omogućimo sve i poboljšamo uštedu električne energije zato što smo, ne znam, sredili fasadu, stavili izolaciju, ukupna energetska efikasnost. Možda jednog dana dođemo do panela koji će da nam pružaju mogućnost da ih postavimo na zgradu i samim tim počnemo proizvodimo struju. Gledajte, pa jedna od stvari jeste solarna energija koja se postavlja. Znači, vi samim time možete i za to da konkurišete. Znači, imamo zgrade koje su uređene sa fasadom, koje su sa svim tim. Znači, sledeća stvar, ajmo smanjiti zajedničku potrošnju električne energije. Tako što ćemo konkurisati za projekat panela. E sad, vraćamo se na još jednu stvar koja je vrlo bitna. A to je uvođenje, odnosno zakonska obaveza investicionog fonda. Ljudima, još jednom, evo da ponovimo šta, da ne bi bilo zabune. Nemojte se libiti da dajete novac na račun stambene zajednice u investicioni fond. Zašto?
To je vaša potentnost kod banaka, kod lokalnih samouprava, da ste regularni, da ste svaki mjesec izvršavali svoje obaveze i prikupili deo novca. Napominjem, investiciono održavanje, investicioni fond je fond svih vlasnika posebnih delova u stambenoj zajednici. Niko nema pravo da se koristi tim novcem. Tako je, dok 51% vlasnika posebnih delova ne da temu, zadatak koji hoćete da radite i ne odluči o tome da će to da uradi. Samim time opet se vraćamo najbitnija stvar. To je sve u stvari uzročno-posledično. Tako je, znači, zakon, kućni red novi koji je vrhunski napravljen u segmentima to. Znači, ne treba samo gledati na to da li ćemo sad čuti štiklu, jel komšinica lupa štiklom. Moram da vam kažem da sam ja samo o tome razmišljala. Ja uopšte nisam videla ni fasadu, ni solarni panel, ni izolaciju, ni promenu prozora. Pa idemo ka tome. Ja sam samo prebrojala koliko mi deca imamo u ulazu, koliko će buke da bude, ko šta sme da radi, ko gde sme da se parkira, da li komšinica nosi klompe štikle ili nosi mekane papuče. Dobro, to gledam uvek, ali sad da li će se čuti, to je sad drugo. To je sad meni problem. Šta to u vezi sa bukom, u vezi sa ponašanjem? I moram, ne mogu da propustim, molim vas, nekada je odmor bio od 13 do 17, pa sad u nekoj zgradi od 2 do 4, negde od 2 do 5, negde od 3 do 5, negde od 3 do 6. Ja sam navikla u to vreme da odmaram kad ne radim. Kako sad ja da odmaram od 4 do 6 kad ja ne mogu u 6 da ustanem i da legnem u 9? Gledajte, realno radno vreme je od 7 do 3. Dok dođete u Beogradu po ovoj gužvi kući i ovako sve, ne dođete pre pola 4. Pa nemam realno radno vreme. To je problem. Mnogo nas nemamo realno radno vreme. Pa dobro, vi ćete biti izuzetci koji ćete se prilagoditi ovoj nastaloj situaciji. Ali je vrlo bitna stvar. Recimo, šta je vrlo bitna stvar? Promenio se naš način i vikendom, života vikendom. Priznaćete da stvarno ne prija nikom da nedeljom u 7 sati majstor uzme Hilti i da počne da... Ne bi prijelo ni majstoru, ja verujem. Evo, sad je to 10 sati. Mislim da je to već pristojno vreme da se svi naspavamo i da možemo obaviti ono što nedeljom. Pogotovo vikendom. Znači, ima dosta tih stvari koje su, recimo, više ne sme se izlaziti na krovu. Neće se izlaziti na krov kako kome se prohte. Jer stvarno smo imali gore raznih stvari koji se pa onda do nekih drugih, kako se zove... Na krov, mislite, stvarno stambenih zgrade na krov? Kod odžaka, kod crepova ili već ravnih površina? Samo stručne službe. Gledajte sad još jednu stvar. U prošlom zakonu je bilo definisano lift, bio je definisan lift, bilo je definisano servisiranje gromobrana, PP centrale, svi ti ostali stvari. Sad je to strogo. Ljudi ne shvataju da život u gradu nosi neke druge stvari. Ne možete živjeti u soliteru ili u kompleksu zgrada gdje su vam 3-4 ulaza da imate protipožarnu zaštitu, a da nemate godišnji pregled barem 2 puta. Imaju licencirane firme za to. Zašto? Pa ne do Bog požara, ne do Bog nečega. Evo tu smo da to radimo. Kaže, lift je u garanciji, zašto ga servisiramo? Pa znam, ali ona užetnjača ne može da vas čeka 2 godine da vam da li će popustiti ili neće. Tako je. Svaki mjesec upravnik ima, dobija izveštaj o tome i na kraju godine radi se atest lifta koji je godišnji, koji radi u licencirane institucije. Znači, stvarno je sve usklađeno. Recimo, prošli put kad smo pričali o nekim stvarima, pričali smo i o zakonu stanovanju, šta nam donosi, da li je bilo neki baš novina koje su onako drastično, jesu. Zakon je omogućio sada da više od 50 komšija, ako ne dođeš do kvoruma i ako nemaš ti stvari, rešavaš to u 30 dana sa 3 skupštine koje su pravi određene po zakonu, kako na koji način. Kako se funkcioniš u toj situaciji? Znači, ne može 5 ljudi da utiče protiv 45. Znači, imate instituciju, imate alat da se borite po zakonu i po zakonu radite onaj svoj posao koji trebate. A da omogućite kvalitetniji i bolji život svim stanarima. Gospođo Vulić-Bojević, ja sa vama mogu. Gospodin Brđan je vrlo izričit i zna čovjek šta radi. I onda je on vrlo izričit za one praktične stavke i, mislim, čuli ste. Nije nam uopšte loš zakon. Ali šta ćemo mi s ovim klompama, štiklama, sa Hilti bušilicom? Samo jednu rupu na zidu da probušim Hilti bušilicom. Pa znam komšinice, ali pola 11. Ma samo jednu rupu. Ja, ali znate, odvalio mi se zid i onda sad to u nedogled traje. Odvalio se zid, buši se rupa na drugom mestu, pa se onda čisti, uključuje se usisivač. Neko ima nečujni usisivač, neko ima baš čujni. Šta da radimo sa tim? Nekako čini mi se da ovakvi zakoni i ovakvi propisi malo pomažu našem mentalitetu, koji generalno nije baš fleksibilan. U stvari, možda je prefleksibilan, znate, pa se prilagođava svemu, odnosno u svim pravilima traži neki izuzetak
koji baš može da se primeni na tu konkretnu situaciju. Znači, mi uvijek tražimo rupu u zakonu. Pa i tako, tako nekako izgleda. Ali ipak, mislim da je jako važno, pogotovo u gradskoj sredini, gdje ljudi žive, znate vi, nekada su se ljudi u komšiluku više poznavali i družili. Vi danas možete da živite u zgradi gdje maltene ne znate ko stanuje vrata do vas. To ja ne mogu. Pa, mislim, ja moram da ih pitam ko su, gde su, šta su i svaki put da kažem dobar dan, dok oni ne kažu sami. To je također lepa praksa, ali mislim da je jako važno da taj suživot i taj način kako rešavamo određene izazove sa kojima se suočavamo usled zajedničkog života ili života načelno pod tim istim krovom zgrade, da to bude što je moguće bolje dogovoreno da odgovara većini ili najvećem broju ljudi koji tu žive. Ljudi stvaraju svoj život. Znate, nije život samo datost, nego mi kreiramo okolnosti u kojima možemo da... Da će nam biti lepše ili malo manje lepše. Tako je. E sad, naravno, tu postoji još jedna, da kažem, crta našeg mentaliteta koja nije baš sasvim zgodna za saradnju, a to je da ljudi vole pravila, ali da ih poštuju drugi ljudi, a ne oni sami. I da se menjaju neki drugi, a ne mi. Ja mislim da stvarno kada čovjek krene od sebe i kada počne da ne radi ono što ne bi želeo da drugi ljudi njemu rade, onda će možda i zakon i ovoga tipa postati izlišni, ali mislim da smo mi još daleko od toga. A je li u redu da mi sad, ako se komšije svađaju, koleginice dok smo pripremili ovu temu u našoj redakciji su rekle, neverovatno kako kad muž bije ženu ili se dešava neka druga vrsta nasilja, niko ništa ne čuje i nikom ništa ne smeta, ali kad dete trči, kad bada kliker, kada se čuje štikla klompa ili nešto, svi čuje. Da. E sad, ja nisam sklona da tako mislim, zato što pozivam neke ljude koji su brzi na telefonu vrlo često i na ovo i na ono, tako, pozivaju vrlo često neke službe kojima se prijavljuje, ali ono što mene interesuje, koliko smo mi savjesni, neki se glasno svađaju i niko iz komšiluka im ništa ne kaže i onda se i komšije glasno svađaju, pa ni oni neće ljudi da reaguju. Svađaju se ljudi. Možda tako pričaš, kaže, ja se ne deram, ja tako govorim. Ima i toga da... Ja sam taj slučaj. Ja isto, me niko ne razume. Ali ima i onih momenta kada su stvarno neke okolnosti nisu prikladne. Znate da je, recimo, neko imao smrtni slučaj i ni jednom momentu ne razmišljate o tome da možda preglasna muzika ili neka zabava nije adekvatna. Ne možemo porediti situacije da je jedan život otišao, a drugi se rodio, pa da sad kažemo sad treba neko tu da ima više obzira, neko manje. Ali dešava se i to. Dešava se da neko pravi zabavu. Ono što smo mi osnovno naučili u višespratnicama koje smo odrasli višespratnicama jeste da se dva dana pred neki rođendan, neko slavlje, neku bilo kakvu vrstu zabave koja će se desiti, okači papir, poštovane komšije, to i to se dešava, nećemo dugo imati razumevanja. Ili dođite, poslužite se. Mislim, postoji taj neki odnos. Da, postoji neki običaj. I to najčešće rade ljudi koji su novi u zgrade i koji nikog ne poznaju i uopšte im čak i ne smeta da ti starosedeoci u tom bloku ili toj zgradi dođu čak i da budu deo te proslave. Međutim, oni koji su tu starosedeoci, da kažem, oni su tu ko na dedovini. Iako je samo njihov stambeni prostor taj u kome žive, a sve ostale zajedničko. Da, kažem nešto. Recimo, kod to je narušavanje javnog reda i mira, znači sa bukom i sa tim svim stvarima, ja iskreno moram da vam kažem da sam bio pozitivno iznenađen koliko čak kod prijave komunalne policije za remećenje javnog reda i mira, koliko ti sami ljudi koji rade tamo s druge strane žice poznaju zakon, znači tačno se pozivaju na članove, ovo ono, bio sam vrlo prijatno... Pa ne mogu više da idu, ne, ne, vrlo sam prijatno, pa da, vrlo sam prijatno iznenađen. Druga stvar, bilo kakve koje smo imali, ne znam, sednice i tako dalje sa ministarstvom, jedna gospođa, da ne prozivam sad iz ministarstva, znači, ljudi znaju, bre, stvarno imaju znanje, znači, nije ovo više puka priča da ti neko nešto stavio na papir, stvarno ljudi vladaju. Druga stvar, vjerovatno su vidjeli, ja sam pre nego što sam počeo se bavim ovim poslom, obišao sam 7 zemalja po Evropi, da vidim u čemu je fora, kako oni rade, kako oni funkcionišu. Šta je najbolji recept? I šta je to poenta priče prvo za moju profesiju profesionalnog upravnika, a sve onda za one stanare. Malo kasnimo za tim, da ne spominjem tu jednu susjednu zemlju koja je pre 20 godina uvela te stvari.
Suština je da naši stanari, naši građani shvate jednu stvar. Što više budemo štedili, što više budemo se orijentisali na investicije, na ove druge stvari, imat ćemo više para za ulaganje. Samim tim i naš način će poštovanja prema tome biti drugačiji. Verujte mi, onaj koji nosi od kuće vaspitanje, složit će si gospođa tu, taj malo se i drugačije, nije njemu potrebno da ti njemu objašnjavaš da komšija ovo ono. Ali se isto tako nećemo ljuti kad nekom nešto produži malo duže, ima neko veselje, rođenje, nečeg i tako dalje. Pogotovo kada smo na prvom, a oni na osmom ili dvanestom. Ovo što ste spomenuli, dešava se da odete u crkvu, pa neko umre, donesu ga, a posle toga ide svadba. Znači, ne možemo mi uticati na takve neke stvari koje se dešavaju, ali smo tu, zato postoji taj neki komšinski. Treba izgraditi tu komunikaciju. Jeste da se više ne kafeiše i ne tračari kao pre. Zašto? Pa ne znam, evo, svi su na telefonu, drugačije se živi. Pričaju telefonom. Deca su, pa ne, svi su na telefonu. Deca se više ne igraju u dvorištu onako kako se. U kompleksima nekim gde ja, gde sam upravnik, stvarno je super stvar kada investitor odluči da napravi dečje dvorište, igralište, basket i tako dalje. I ima motiva za decu da stvarno provode leti tu vreme, da se okupljaju zimi, čak se ne na onoj cvokoću, isto kao što smo i mi cvokotali na ljuljaškama i tako dalje. Tako da trebamo samo malo biti solidarni, isto kao u braku. Kompromis je čudo. Yes. Nema života bez kompromisa. Znači, to je najbitnija stvar. Koliko smo... Da, ja mislim da... Šta je sa šećerom? Jer imate šoljucu šećera. Mislim, ne znam da li se sećate, meni je to uvek bila najsimpatičnija. Piše olovka, olovka piše srcem Duška Radovića. Prikupljali su ko je šta od dece rekao, pa šta je krava. Kaže, ima raznih krava, jedna svaki put dođe da traže šećer kad nam dođu gost. Ali ja to tako ne bih definisala, jer nekada... Ni, moja familija koja god, gde god daje, osim mame i tate, mnogo je daleko u odnosu na to kad mi treba šećer da napravim tortu, kad nam vali pola kile brašna ili... Bolje kaže dobar komšija nego brat bogat u Americi. Jest, bolje, vala, on je mnogo daleko. Pa, mnogo je daleko, dok dođe, u principu, vredi gajiti te neke pozitivne odnose sa ljudima koje imate u okruženju, mislim, jer kao što taj neko može da se nađe vama, tako i vi nekada možete da se nađete nekome. Mislim da je ta neka tolerancija i taj neki sklonost ka tome da se dogovaramo, da sarađujemo, nešto što nije baš jako mnogo prisutno opet u našem mentalitetu, ponovno, ali da. Postoji. I mislim da, naravno, kolega je pomenuo to neko domaće vaspitanje, zaista se te neke osnovne, bazične navike stiču u kući, stiču u porodici. Neki odnos prema drugim ljudima, neko suštinsko, bazično poštovanje i ta sklonost, kao što sam rekla, da ne radiš drugome ono što ne bi želeo da neko radi tebi. Prava promjena zapravo počinje onda kada počneš da razmišljaš o tome, ok, kako bi se ja osjećala da meni tako neko nešto čini ili da na takav način bude bezobziran ili nemaran ili kako god. Zapravo kada počnemo na taj način da vodimo računa o svom ponašanju i o svom vladanju, onda, opet kažem, zakoni možda i ne bi bili tako nužni. Za sada možda neophodni bi su... Možda drugačije razumeli tako i bili je. Nam u stvari svakodnevica, pa nam ne bi bio zakon nego način dobro, ponašanja. To jeste norma ponašanja uokvirena u zakon. Mora se poštovati to sve. Zato ja i kažem, stvarno ovo su napredne stvari. U sve ovo što nam se dešava u životu idemo dalje. Gledajte sad jedan podatak. Vi imate tačno delove grada sa stambenim zgradama gde su stari, ovo što ste vi rekli, gde su stariji ljudi, gde je starije već ljudi, a imamo nove zgrade, investitori koji rade i tako dalje, nove komplekse zgrada gde su vam ljudi samo od 25 ljudi. Do 35 godina. Pa to i jeste prirodno da se oni bolje razumeju nego ljudi koji imaju 70 godina. Ovaj je već legao posle dve španske serije ili ne znam, turske, on je već legao da spava u 9 sati, pegla, ovi već... Oni tek se spremaju za grad. Pa da. Tako da, zato i vikendom i ovo sve što jeste, ja mislim da stvarno ovo će doprineti da bude bolje. Što se tiče buke, nije do sad bilo, klima uređaj nije bio definisan. I kad god si radio prijavu na klima uređaj, izlazili su ljudi iz inspekcija. Ali nije postojala... Ali ni, sve postoji, normativi postoji, tačno se zna koja je jačina dozvoljena u decibelima sa svetima. Znamo ko meri tu buku? Naravno. Pa mere od inspekcija, možete sami, da vam kažem nešto, sami možete kupiti, to su smešni uređaji. Nije to nego relativan pojam, šta je meni buka?
Pa dobro, to jeste. Vi i ja pričamo glasno. Nama buka i nije toliko strašna. Zamislite mene, ja pomisli neko da živim, ja srećom živim u kući, ovaj kako se to je. Inače, komšiluk bi poludeo da ja na telefonu to arlauče. Oni bi svi znali o čemu pričati. Pa ne, znaju i ovako, komšiluk. Svi bi bili uključeni u razgovor. Svi znaju. Samo još jedno pitanje kao psiholog i kao terapeut koji radi sa ljudima. Koliko smo raspoloženi da znamo komšiluk, da volimo ljude oko sebe, da se družimo, da komuniciramo? Mnogo nam smeta kad komšinica zna više o nama nego mi sami o sebi, ali to je neminovno, to je uvek postojalo. Čak vrlo se često dešava da ta komšinica koju ne poznajemo zna o nama sve to što mi ne znamo. Da, pa to je, znate kako, imate raznih ljudi. Neki su ljudi zainteresovaniji za sudbine drugih, a neki manje. Ali oni su nekad i vrlo poželjni kad vam nešto smeta ili fali i oni znaju. Oni znaju kako, koga da zovu ili kome da se obrate ili kada vi niste, znate, imate stvari koje nisu baš tako očigledne. Znate, ljudi su skloni nekada da prljaju, nekada da rade nešto što smeta svima, a vi zapravo ne znate ko to radi. Uvek ima nekoga ko zna. Uvek je dobro da postoji taj nek. To je opet nešto u našem mentalitetu. Ja mislim da uvek treba biti umeren i odmeren, pa čak i u tome, ne zabadati baš previše nos u tuđe stvari, ali biti informisan i biti zainteresovan. Znate, to je ono što je bolest savremenog načina života, to je ta neka izolacija, jedna nezainteresovanost, kada ljudi malte ne jedni drugima ni dobar dan, ne kažu o kamoli nešto više. Reći ću vam samo jednu stvar. Sećate se dobro da smo svi, kad smo odlazili na godišnji odmor ili na bilo šta, kod koga smo ostavljali ključeve? To su moji roditelji radili, moja baka i tako dalje. Uvek smo ostavljali kod prvih komšija ključeve, za ne daj Bože. Da ostane ringla dao. Kažu, rezervni ključ se ne ostavlja u kući. Tako je. Sada je to malo drugačije, ali dobro, savremen način života malo nas udalja od svega toga. Ali ja iskreno mislim da neke vrednosti nas vraćaju nazad. Vraćaju nas u našu veru, vraćaju nas u naše hrišćanstvo, da poštujemo. I tu su isto normativi, da ujutru ne misliš nikome zlo, da pomisliš kako je dobar dan. Prepuštaš se što kažu Božje ruke, pa ideš svojim putem dalje i misliš svima dobro i to je najbitnija stvar. Kad bi svi tako počeli dan, svima bi nam dan bio bolji, a i više... Pa evo da pomognemo svima da bude, što kaže i ovo jutrošnje naše viđanje, da krenemo, da budemo stvarno solidarni, da budemo prave komšije i da o jedni drugima razmišljamo s poštovanjem kao i deca. Ja sećam... Tamo posla da sam ikad prošao pored komšije, da nisam rekao dobro to. Tad su bili oni sloboda usisivačeni sa onim metalnim cevkama. Baba je, znači, odmah cevka ispravljati leđe i tako dalje. Znači, poštovanje, evo sad zakon. To je bio radikalan način promene, ponašanje i vaspitanje. Ali je bio u redu, jer navikao sam se da to radim. Zato imate pravo držanje. Ja ću da se ispravim dok još vremena imam. Nisam vas uz pesmu dočekala, ali ću vas uz pesmu ispratiti. Svim onima koji slave Đurđic, još jednom sretna slava. Aca Džengi i njegovi prijatelji su sa nama u gostima. Dragi momci, još jedno dobro jutro i ajde da čujemo još neku melodiju. Zašto godine prolaze u jednom danu? Ne traži moje osvete kad znaš da neću biti tvoj. Iako jednom vidiš Mariju, ti joj reci da je voli. Ako jednom vidiš Mariju, ti joj kaži za moj bol. Ako sretneš moju Mariju, ti joj reci da je voli. Ako jednom vidiš Mariju, ti joj kaži za moj bol. Hvala, momci, veliko. Zadovoljstvo je imati muziku uživo tokom celog jutra. Još kad bi mogli da dođete oko pola pet, to bi, ja mislim, bilo za svaku domaćicu poklon. Pogotovo onu koja ustaje rano.